Danas sam potpuno srećan čovjek. Smo da ne idemo kod Raška da abortiramo, već da hoćemo tu bebu i tačka. Ti si srećna, ja sam srećan i ta beba će našu vezu samo učiniti kompletno. Mima je prošlost, to ću ja da rešim. Zato te volim zbog tih tvojih bubica u glavi. A šta ti kao ne znaš da te volim? Ne znam, Kosta, nekada kada te nema po ceo dan, pomislim da me možda i ne voliš. Vidi, moram da ti kažem, znači moram da radim. Treba nam novac. Imam puno troškova, imam i 2 dece i mislim da ti ne pričam šta sve i evo sad dolazi ova naša beba, razumeš? Moram da radim. Znam, nego nekad se samo tako uplašim, sve mi je ovo novo. Ma ne ljutim se, sve je okej. Mislim, ti si jedina žena u mom životu koja je u meni videla dobrog čoveka. Zato što jesi dobar čovjek.